Pozdrav svima. Često se desi da na svom životnom putu imamo ljude, odnosno osobe, koji pokušavaju da vam taj put ne olakšaju, već naprotiv. Da vam poture nogu, da vam zasmetaju, da vas gurnu, da vas vide kako padate. I da se iza leđa smiju svakom vašem padu. Tako sam i ja u svom životu, kao svi drugi, imao takve ljude, masu takvih ljudi, koji su, kako se kaže, ubacivali štap u točkove. Ali izdrži se sve. I evo jedne pesme na tu temu. Moje se zastave viju. Moje se zastave viju visoko, ja još poražen nisam. Mnogi bi želeli da ne postojim, da sam sa zemlje izbrisan. Još moja jedra, vetrovi dobri, snagom pokreta pune. Još mi se smeše bogovi mora, ne daju jedra da trune. Još moje dane od mrkne noći, trgaju svetla jutra. Još se točkovi sreće vrte, nose me u bolje sutra. Još mnogo, mnogo za mene ima puteva i novih staza. Tunela, vrata, svetla u njima, još mnogo novih izlaza. Još ću jedriti ovim morima, spustiti jedra neću. Zašto se čuditi, ja samo imam za saveznika sreću. Hvala na slušanje.